Za njega u Srbiji nije čuo samo onaj ko je rođen juče. Za onog prekjuče već nije sigurno. Optuživan je za širenje neukusa, kiča i šunda, slavljen kao neko ko propagira najslušajniju i najpopularniju muziku, ne samo u Srbiji, već i na čitavom Balkanu. Opasan, popularan, cenjen, poštovan, uspešan, vredan, odgovoran. To su jednostavno činjenice. Druga je asocijacija na slatki greh. Prva, kada se izgovori Grant, više nije jedan od vlasnika Grant produkcije, u penziji je, ali je i dalje po zanimanju Saša Popović. Jedan jedinstveni, neponovljivi, gospodine Popoviću, vi ste naš gost. Dobroveče i šta da vam kažem, mislim, za ovu najavu sve ste lepo sročili, sad dalje baš tako, ne znam, ali dosta toga u najavi ima i istine. Ja mislim da je sve istina. Pa, evo... A šta nije istina? Evo, vi recite šta nije istina. Pa, dopalo mi se ono kad kaže, kad si rekla odgovoran, ja sam pročito, odnosno u sebi razmišljam ogovaran. Ne, pa dobro, i ogovaraju vas, nije da vas ne ogovaraju. Pa dobro, to je. Pa tako je. Ali, gospodine Popoviću, s obzirom na to da je danas Uskrs, veliki hrišćanski praznik, evo tu je naš Zeka koji je simbol Uskrsa, dakle, Zeka, proleće, jaja, srećan vam Uskrs i vama i vašoj porodici, našim gledaocima. Tako je, evo, i ja imam jednog Zeku. Pa imate i vi Zeku. A, evo ga, nemaš samo ti Zeku. Tako je, tako. Iako je tvoj najlepši Zeku. Jeste. Nisam lepšeg Zeku u životu video. Stvarno? A video sam puno Zečeva, ali ovakvog nisam video. Kako se slavi Uskrs u vašem domu? Kako to izgleda? Pa, pošto je moj deda sveštenik i ja sam odrastao u svešteničkoj porodici, i kao mali, zaista sam voleo kada dođe, najviše sam se radovao kada dođe Božić i Uskrs. Zašto? Zato što su to dva najveća pravoslavna praznika i nekako posebna pažnja se i organizacija se pravi kada dođu ta dva velika praznika. Naravno, mi kao deca koji smo odrastali u toj svešteničkoj kući, volimo kada dođe Uskrs, kad se farbaju jaja i jedva čekamo. Mi bi već u petak ili u subotu, kad se ono farbaju jaja, mi bi na veliki petak već da, iako se farbaju jaja u subotu, recimo, ajde tako da kažemo, ali mi bi već onda da uzmemo jaje i da vidimo ko će da pobedi. Ko će da pobedi. To je bilo najinteresantnije. Zato smo Uskrs i naravno i voleli. I ono ujutru kad se probodimo, šta nam prvo padne na pamet? Brzo ustanemo iz kreveta. Ja imam sestru, naravno, i tu i moj brat od strica. Svi smo mi živeli u kući. I onda, naravno, se kucamo i da vidimo ko će pobedi, pa tu i tata, i mama, i stric, i strina, i baba, i deda. Pa divno, mislim. I ko je uglavnom pobeđivao? Ko je nosio? Pa, oni uvek... Titulu pobednika. Da, sećam se, jedne godine su mi dali drveno jaja, ja nisam znal da je to drveno jaja. I sad ja vidim, ja pobeđujem, divno. Šta sam bio klinac, možda sam imao 8-9 godina, ali se sećam toga kad je bilo. I sad sam ja teo da pojedem to jaje, naravno. I baba kaže, nemoj to, ti si pobedio, to jaje ostavi za sledeću godinu. Ma ne, i ja da ga udarim, on neće se razbiti. Ja kaže, pa šta je ovo, kako je ovo jaje? I ja i dalje kucam. I onda sam ukapirao u stvari da to nije jaje pravo, nego je neko drveno jaje i tako. Ste se naljutili što su vam potrebno? Pa nisam, ne, ali dobro. Ali sećam se to kad sam bio mali da je to tako bilo. Je li tako? A sada, kako izgledaju praznični dani u vašem domu? Pa, mislim, Suzana isto farba jaja. Tu smo, tu je Aleksandra, dođe Daniel i naša Snaja. I tako, svi se okupimo. Isto kao i pre 50 godina i 60 godina, kad sam bio klinac, isto uzmemo jaje, isto se kucamo, isto gledamo ko će da pobedi i tako dalje i sve to. I onda pojedemo jaje, malo osolimo, ali tako, malo slaninice. Uzemo, da, malo slanice ili šunkice one, ine uz jaja i to je ovako za početak kad ustanemo divno. Ovako, šta za vas predstavlja Uskrs? Pa šta predstavlja? Predstavlja jedan zaista jedan divan praznik da obeležimo nešto što ceo hrišćanski svet obeležava. Znamo da je Hristos na
taj dan, jel tako, Vaskrso i da je... Da je to nešto, jednostavno, rađanje jednog novog života. Života, tako je. A kako je, s obzirom na to da ste i sami ste rekli rođeni u svešteničkoj porodici, kako je to izgledalo? U tom smislu, koliko je vama značilo to? Kako je bilo odrastanje u takvoj jednoj porodici? Pa, mislim, ja za drugo odrastanje u tom trenutku i u tom dobu nisam ni znao. Normalno. Jednostavno sam znao to tako kako je. Ja sam rođen u Novom Sadu, znači u crkvenoj parohiji, tako je. I to je bila crkvena kuća sa jednim lepim dvorištem koje je imalo jednu malu, lepu ovako kapicu. Mi smo je zvali kapica i kroz nju se prođe i onda uđete u portu crkvenu i to je bila u stvari Nikolajevska crkva gde je deda moj službovao godinama. Već kad si me pitala za Uskrs, naravno kad sve to ujutru završimo, to kucanje i to i tako dalje, čestitanje, sve, onda porodično, naravno i tata i mama i sestra i ja i svi, cela porodica, naravno, odemo u crkvu i tu je uvek bila služba i uvek je, kad je Uskrs i kad su veliki praznici, onda dođe crkveni hor Novosadske pravoslavne crkve, što daje jednu posebnu atmosferu, jednu posebnu draž. I to zaista čovjek da se naježi i sve to. Ali, kako da vam kažem, vaspitanje. Vaspitanje je bilo jedno apsolutno izuzetno. I ja mislim sam dobio, sad mnogi će reći, vidi ga tamo propagira, ne znam, neki šund, ovo, ono, a tu priča. Ali mi smo dobili, zaista i sestra i ja i brat, zaista smo dobili jedno divno vaspitanje i u to vreme mog odrastanja 10, 15, 20 godina i tako dalje. A to nije bilo ni alkohola, ni droge, ni pirsinga, ni tetovaže, ni kockanja, ni kladionica, ni, mislim... Čime ste se vi zanimali? Čime ste... Samo dve stvari. Samo muzika i fudbal. Aha. Ja sam počeo već sa nekih 10-11 godina, sam igrao u Pionirima Vojvodine, fudbal, a u 10. godini me u 4. razredu otac upisao u muzičku školu, što sam mrzeo iz dna duše. Znači, ako sam šta mrzeo u životu i nisam voleo to, nisam voleo harmoniku. To je... Zašto? Moj otec je inače bio prvo direktor Kemikalije Novosadske, mislim je to današnji HINS, hemijska industrija, a onda je posle toga je prešao u Trgovačke putnike i zastupao je jednu firmu iz Zagreba, Sljeme Zagreb. I uporedo je svirao je harmoniku, gitaru, klavir, pevao je, imao je snimke za radio Novi Sad i tako dalje. I pošto i deda mojih sveštenih, naravno, svirao violinu i to je sad tradicija i moj čukun deda je isto svirao violinu i to je bila neka tradicija muzička, tako da kažem, u porodici Popović i Čale mi tutne harmoniku sa 10 godina. Ništa on mene nije pitao. To sad ići ćeš u muzičku. Ja sam jedva čekao da dođem iz normalne škole, ove osnovne škole. Sada završio sam 4. razred, da dođem kući i odmah se skidam i odmah tu u port je bilo i ono rukometno igralište i tu sve komšije naše i tako dalje, moji drugovi, prijatelji, klinci i tako dalje. Jedva sam čekao da igram fudbal. Sad nema, sad dođeš iz škole, pa onda... Se vežba. Onda vežba, tako. Da. Pa onda ideš i u muzičku školu, sve. I onda mi je kupio ona kolica, mala kolica, i tu harmonika uđe u onaj kofer, stavi se u kolicu i to sad vučeš u muzičku školu. I ja to uzmem, drndam po onoj kaldrmi tamo, kako je to nekad bilo. Ovi me viču tamo, Sale, delimo se, ajde, fališ nam ti. Šta ću ja s onom harmonikom idem u muzičku školu? Plačem. Stvarno? Plačem. Stvarno nisam, ako šta nisam volio, to nisam volio. Ali dobro, eto, završio sam jednu godinu, pa drugu, pa treću, pa četvrtu, ono i evo mene u gimnaziji sa tom harmonikom. To je ono što sam rekla odgovoran. Da, pa dobro, mislim, to je... Od malih nogu. Da. E sad, muzičku školu sam napustio u 6. godini. Zašto? Zato što nastavnica harmonike, kad god je dolazila, ja svirao narodnjake, zato što sam sve pesme znao. Znao sam od dede, od tate, sve sam pesme znao i tako dalje. Ja to sviram tamo. I onda ono uđe, viče, izbacit ćemo ti škole, ne može narodnjaci, ovo je muzička škola, ovde mora, ne znam, to, mislim, sve to. Ja kažem,
Kako ste se borili sa tim? Pa... Imali neki bunt? Pa izborio sam se tako što sam u 6. godini napustio i gotovo. I onda sam posle toga već... Mislim, već sam bio u gimnaziji i tad je počela moja ljubav prema harmonici. Tad se sve okrenulo, da. Tad se sve okrenulo. Od mržnje do ljubavi? Od mržnje do ljubavi, tako je. Znači, 5., 6., 7., 8. razred osnovne škole i 1. razred gimnazije. I to, kad sam počeo 2. razred gimnazije, onda sam napustio tu muzičku školu i... Jedan dan profesorka muzičkog kaže meni, ne meni, nego u razredu deco, pravimo hor i pravimo muzičku sekciju. Aha. Da li od vas neko peva ili svira? Ja nisam teo da se javim. Imaće pogodnosti kod mene, imaće pogodnosti za neku ocenu, a i imaćemo uvida. Ja mislim, reko, pa dobro, ajde, možda ću ja tu nešto i da avanzujem. I tako dalje, i ja dignem ruku. Popoviću, šta ti pevaš? Rekao, pa malo pevam, ali sviram. Šta sviraš? Harmoniku. A to je bila već druga godina gimnazije. Kad svi moji ovi u razredu. Što sviraš harmoniku? Što nisi rekao sviraš harmoniku? Pa nisam rekao, eto, to je tako. I dobro, ajde. Sad, to je bio neki prvi sastanak, levo desno, ja sutra donesem harmoniku. Ono. Ali čim sam ja nju u razred uneo, ovi svi skočili na mene, daj, otvaraj kofer, ajde, daj, sviraj tu nešto, ono. I ja počnem sviram te pesme koje su se u to vreme, naravno, svirali, koje su moji drugovi, ovi učenici, drugi, svi su Sjećate to znali. Koje su to pesme? Od kojih izvođača? Pa recimo, pa nije to izvođača, to su prvo bile starogradske pesme, recimo Tamo daleko, šta ja znam, pa su bile te... To su ozbiljne kompozicije. Da, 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 pa vojvođanske pesme, pa šta ja znam, to je bilo. Pa, to su bile neke pesme, recimo, od grupe Pro Arte, Čobijeve pesme, kad su zabavne pesme, Miša Kovač, pa onda, ne znam, Miki Evremović, pa... Eto, to je, u to vreme su oni bili Đorđe Marjanović. U to vreme je to bilo popularno, tako dalje. Plus nešto od Tozovca, Cuneta Gojkovića i tako, eto, to je. Ali najviše tih vojvođanskih pesama koji su svi ovi moji drugovi faktički u razredu znali. I ulazi profesorka istorije, to neću nikada zaboraviti, a je klupa gde sam ja sedao, naš četvorica smo sedeli, spojene su dve klupe bile, spojena sa katedrom. Dobro. I sada harmonika mi je bila tu dole ispod, jer kad se završe časovi, idem gore na vežbanje. I ona uđe unutra i mi vidimo da ona nešto neraspoložena, tužna. Nastavnica. Nastavnica, eto. Istorije. Mm-hmm. I mi je pitamo, neko je pitao, ona čuti. Mi pitamo profesorka, nešto nije u redu. Ona kaže, deco, nisam nešto raspoložena. Neću vas danas ništa pitati. Istorija bila nam je ona je bila najopasnija profesorka. I svi smo se plašili. Ono, da, jasno. Sad, kad počne ispitivanje i sve, ono, nismo volili istoriju, nismo volili matematiku. To je i sociologiju. I hemiju, i filozofiju, i psihologiju, sve smo to imali. Ja sam bio društveni smer, Jovina gimnazija. Jovina gimnazija je najpoznatija gimnazija u bivšoj Jugoslaviji. Bila u Novom Sadu. I neko kaže, profesorka, Popović ima harmoniku ovde dole. Šta mislite da... Ko ima harmoniku? Ja kažem ja, stvarno? Pa ajde nešto sviraj. O, kad su ovi graknuli svi oko me, ajde, samo da nema ispitivanja ništa. I ona me prvi put pitala, ja kažem, profesorka, koju ćete pesmu? Ona kaže, znaš Tamo daleko? Kako ne znam, Tamo daleko, odrastao sam s to pesmu. I sad ja tu krenem da sviram i to i da pevam i ovi svi pevaju. I to je bila zabava 45 minuta neviđena. Stvarno? Pa i sad ovo. Dolazi sledeći čas. Sećam se, profesorka Goca Dražić predavala mi je filozofiju. Aha. I logiku. Filozofiju i logiku. Kako je ušla unutra, bacio na dnevnik i kaže, Popoviću, daj tu harmoniku. Ja kažem, koju harmoniku? Ajde, ne pravi se lud, kaže, sad nam je ova istoričarka rekla da sviraš ovo. I tako svi profesori, sve. Tako da sam, i onda, da ne pričam, kad smo išli na ekskurzije i sve to, ja nosim harmoniku i sve. I postao sam nekako omiljen lik u razredu i voleli su me i profesori, voleli su me i drugovi iz razreda i tako. I ta harmonika me odjednom se to nekako vidici ti muzički meni proširili. Proširili, da, i otvorili. I već sa 18 godina
I dalje sam igrao futbol, bio sam u Vojvodini, trebao sam čak da potpišem sa prvi tim. I onda sam razmišljao da li futbal, da li muzika. Umeđu vremenu sam upisao pravni fakultet u Novom Sadu. Završio dve godine, upisao treću godinu. Zašto ste prekinuli ipak pravni fakultet? Pa moj otac je teo da ja budem advokat. To mu je bila želja, sve ono. Međutim, nekako me muzika ophrala. Sa 18 godina sam već napravio prvi orkestar, 19 godina. I onda sam rekao roditeljima da neću više da studiram. Na šta su bili ljuti na mene. Šta vam je otac rekao? Sećate tih reči? Otac je poludeo, otac je teo da me... Mislim, to je bilo, to ne može, to ono. Ali pre nego što je bilo šta izustio prema meni, ja sam rekao, Čale, napravio sam orkestar, imam dve pevačice. I stvarno sam imao dve pevačice. A još nisam, potpisao sam ugovor za hotel Putnik u Novom Sadu, u centru hotel, divan hotel sa divnom baštom. I tu sam kao gimnazijalac uvek dolazio posle škole, da gledam orkestre i pevačice i uvijek sam zamišljao, Bože, kako bi lepo bilo da ja jednog dana tu stanem i da tu sviram. I napravio ja orkestar, a da moj otac to i majka nisu znali. I dve pevačice, sećam se, jedna iz Novog Sada, Minja Sovilj, ne znam i da li je živa više, i jedna iz Ljilja Dekić iz Beograda. Mislim da je ona još uvek živa. Mora da je pronađemo. Divne. Ljiljana Dekić se zove, da. I evo, ja je puno pozdravljam ikada ako bude gledala ovo. To su dve pevačice sa kojima ste vi krenuli uopšte u muzičke vode. I kad je Čale rekao, ne može da... Dve pevačice. Rekao, dve pevačice. Pa gde vežbate? Ja kažem, pa vežbamo, uzeli smo prostor tu i tu. I on dođe i, boga mi, a ja preko oglasa naš orkestar, to je neverovatno, ja oglasio u dnevniku Novosadskom, oglasio, tražim basistu i tražim bubnjara. A imao sam gitaristu jednog mog prijatelja, Slavka, i nas dvojica smo to, eto, tako nekako to osnovali. Kako sam ja i do ove dve pevačice došao, ja to sad, pravo ti kažem, ne mogu ni da se setim. I uglavnom ja potpišem ugovor za hotel Putnik i Čale dođe moj na probu. Ma bio oduševljen. Stvarno? Pa zaboravio je oni da sam ja napustio fakultet i sve, i futbal i sve. I onda me pitao, sine, šta ti treba od instrumenta? Ja kažem, Čale, pa treba mi razlaz, treba mi mikrofon, treba mi stalci za mikrofon, treba mi gajtani, treba mi orgulje, treba mi pojačalo za orgulje, treba mi nova harmonika, sve. On je otišao u Trst, sećam se, prodavnica Rossoni u Trstu, sve to kupio, uvezli smo sve to, imao sam kompletnu opremu i tako sam 1976. godine počeo da sviram u Hotel Putniku u Novom Sadu, juni, juli i avgust. I sećam se, u junu mesecu iznosimo mi instrumente i tamo nešto štimamo, a u tom hotelu su spavali profesori iz Subotice koji su dolazili predavali na pravu. To je u stvari bio, te godine se prvi put, dve godine pre toga se prvi put ustanovio poslovno-pravni smer pravnog fakulteta, pravno-ekonomski fakultet, to je tako bilo, i prava i ekonomija, ne znam. I oni sede za jednim stolom, njih četiri, kaže, Popoviću, šta radiš ti ovde? I ja kažem, pa profesore, sviram ovde. Gde sviraš? Pa evo ovde. Ti sviraš? I ja kažem, ja sviram. Ali ima pevačice? Imam dve, rekao. Dve, da. Kako ne? I tako, eto, onda sam se i s njima tu... tako malo povezao sve, ali sam, kažem, napustio sam fakultet i nisam više. I to je tako počela. To je bila 76. godina. Nisam bio zadovoljan s tim orkestrom i 77. godine sam išao po Vojvodini od lokala do lokala, birao ko će biti bubnjar, ko će biti basista, ko će biti gitarista, trubač, harmonikaš, klavijaturista, ko će biti pevačica i tako sam napravio Slatki greh. Tako je, da. To je... Zvali smo se Lira Show, ali se Zahar prekrstio 82. godine u Slatki greh. I tako je sve krenuo. Tako je postao jedan jedinstveni, neponovljivi Saša Popović. Pa sad, jedinstven na neki svoj način jesam. Jeste, tako. A to da li sam neponovljiv, to je, verujte mi, puno... Pa dobro, ali ajde da ne budemo tako skromni. Je li tako? Realno jeste neponovljivi. Ko može da postigne uspeh koji ste vi postigli? Ne, to se tako desilo. To je bio trenutak... Tito je umro 4. maja 1980. godine. Tako je. 4. maja. Brena je u naš orkestar došla 6. aprila, znači mesec dana pre Titove smrti. Cela zemlja je plakala, svi smo bili tužni i svi smo bili... Narod je navikao da ima lidera i da ima nekog u koga gleda, kome veruje,
Kome se divi. Kome se divi i jednostavno, to je bila ta 80-ta, došla 81-a, 82-a, kraj 82-e, snimili smo Čačak, Brena se pojavila, pa Mile voli disko, Dama iz Londona, i Brena je bila taj lik kome jednostavno je narod verovao. Jeste. I voleo je. Ja imam utisak da se ona kandidovala tada za predsednika, da tu uopšte ne bi bilo dileme ko bi bio predsednik. To je... Sećam se, neću nikada zaboraviti, 1984. godine imali smo prvi ili drugi, prvi koncert u Zagrebu, aha, u Ledenoj dvorani. Tada još nije postojala ni Cibona, hala Cibona u Zagrebu, a nije postojala ni Arena Zagrebačka, nego je postojala, zvala se Ledena dvorana. Ledena dvorana, zato što se tu igrao i hokej i tako dalje. I ta dvorana je primala, ta dvorana je primala 20... Evo ga. Evo. E, to je to je ta ekipa. Da, to je ta ekipa. Ovo je sitnije cile, sitnije smo ovde izvodili i to nas je pripremao Stanko Crnobrnja i Petar Slaj nekada koji je radio... Ali nekako svi ste autentični. Bukvalno od... Svaki član je autentičan i poseban na svoj način. Pa evo vidite, pored Brene s leve strane je Zoran. Zorana sam doveo zašto? Zato što je svirao gitaru, svirao je bas gitaru, svirao je klarinet, svirao je saksofon, udarao je bubnjeve, pevao je i solo, i vokale, i sve. Lepi Bora je došao posle jedno godinu dana, od kad smo se skupili, bio je pre njega jedan basista, ali prvo, Bora je bio dobar pevač, veseo, svirao je gitaru, svirao je bas gitaru, svirao je, znao je klavijature, znao je i bubnjeve, sve. Frenki dole, ovaj desni u cilindru, da, što je razrugačio skroz dole desno. Da, da. Eto, on je, recimo, neverovatno, on je svirao harmoniku dugmetaru, svirao je trubu, svirao je flautu, svirao je bas gitaru i isto je bio bubnjar. To je neverovatno. Svako je svirao po 4-5 instrumenta. Da. Žika je svirao klavijature i on je bio zadužen za sound, za vokale i sve. Isto je bio pevač. Sva šestorica smo pevali, naravno. Ja sam samo u to vreme pevao vokale, oni su svi bili solisti. I Mija je bio bubnjar i zajedno sa mnom je osmišljavao razne ove naše skečeve, gegove, show programe i tako dalje. Ma svi smo učestvovali to. Jeste. A onaj desno, onaj... Ko je ovaj gore? U uglu? Cvika onaj gore, da. Da. On je bio šef orkestra, svirao je klavijature i harmoniku i vodio je orkestar besprekorno. Je li tako? Jeste. A ona je bila čudo. Ona je bila čudo neviđeno koje nismo mogli uopšte da... Nismo... Jednostavno, ja nisam bio za to da Brena dođe u orkestar. Kako? To je, pa znao ona to. Aha. Znao ona to. Šta se desilo? Te 79. godine, to je bio mart mesec... To je bio mart mesec, Spasa, tadašnja naša pevačica. Spasa Mečanin, da. Mečanin, da, da. A nju sam voleo zato što sam od nje ja napravio stvarno pevačicu i napravio sam i da bude lik i da bude zgodna. Naravno, daleko je ona bila pevačka od Brena i sve to. Ali jednostavno, kad smo bili možda par meseci pre toga u Smederevu, ona se zaljubila u tog njenog muža koji je bio bokser, inače kapitan bokserskog kluba Smederevo. I on je došao kraje marta i mene pozvao. Još ja pitam, Mališ, otkud ti u Brčkom? Mislim, nisi Spasa nije ništa rekla, ćeš dolaziti ovo. Kaže, Sale, vidi, ja večeras Spasu vodim kući. Ona od večeras neće pevati. Kako neće pevati? Pa sad je 22. 3. mart, mi za 10 dana idemo u hotel turistu u Bačku Palanku. Plakate izlepljene po celoj Bačkoj Palanci. Pazi, 79. godina, Spasa u šorcu, štiklama, 79. To je bilo inovacija, čudo, to narod se palio neviđeno. Kakvi on nju za ruku, ma kakav ugovor, ništa. Odvede on nju, doviđenja, ostali smo na šestero. I? Sve moguće smo zvali muzičke kuće, Vojvodina koncert, Lira Čakovac, Beogradska estrada, ma sve, da li imaju pevačicu, svi su nas znali. Mi smo bili najplaćeniji, najbolji orkestar hotelski u Jugoslaviji. I svirali smo na najeskluzivnijim mestima. Pa kaže, svi vidi, pa za Spasu za mene nema. Možemo da ti pošaljemo neku pevaljku, ono, znaš? Da, da. 40-50 godina, ovo da, ali to nije to, kad je ona s nama učestvovala u show programima i sve to.
mi sedimo tamo u Brčkom. Neću nikad zaboraviti, neki Cako je bio neki naš drugar. Je li ima ovde neka pevačica u ovom kraju? Nema, kaže. Ima. Pa kako nema? Pa ima jedna što peva neke igranke tamo. Imamo mi neki klub i to subotom su igranke. Pazi, igranke, to je bilo igranke. I šta ta pevačica peva? Pa peva neku rock muziku, ono, za klince i sve ovo to. Kako se zove? Kaže, zove se Brena. Kad smo mi čuli ime Brena... Drugačije, ono, zvučno. Pa tad, kad čujete prvi put Brena, to je, mislim, to nama bilo smo, čuj, Brena, ajde, Brena, kakav Brena. Ajde, doješu ja nju. Evo ti, Brene, dolazi sutra. To je taj prvi susret. Prvi susret. Brena dolazi u 12 sati u podne. Mi sedimo u restoranu Hotel Galeb u Brčkom i kaže, tako doješću ja nju u 12 sati. Naša storica, ko kopci. Gledamo. Daj da vidimo. Nešto da nađemo. Idemo 1. aprila, a hotel turista u Bačkoj Palanci je bio jedan od tri hotela koji je najbolje plaćao u Jugoslaviji. Najbolje plaćao Hotel Park u Novom Sadu. Hotel Vojvodina u Zrenjaninu. Bio je Narvik u Kikindi i bio je hotel turista u Bačkoj Palanci. I to su bili, tu su plate bile, u to vreme smo imali 1000 maraka, svako od nas imao platu. To je kao danas, recimo, da imate platu u hotelu da svirate i da svaki član ima 5-7 hiljada eura. Stvarno? Pa odnos... Takav odnos? Pa to je bilo pre 44 godine. Mislim, to je... Tad je marka vredela, stvarno. Jasno, to je tako bilo. I taj susret prvi? I mi čekamo. Nestrpljivi kad 12.05, 12.10, 12.15. Evo, Caku ulazi, za njom ide Brena. Mi čekamo. Pa nije valjda to Brena. Ja kažem ovima, ma nije to Brena. Mislim, nije to ta pevaljka. Caku dolazi i kaže, evo, doveo sam vam Brenu. A Brena, kožne pantalone, bela široka košulja i kožni prsluk. Čizme dole, kosa ufrčkana kao Janis Joplin. Vaka jaka. Meni pao mrak na oči. Sada radimo. Ništa, sedne ona tu. Ja nisam teo s njom ni da pričam. Ja sam ustao od stola i otišao sam. Ali ovi moji iz orkestra seli s njom, pričaju o ono. I Zoran tu uzeo, otišli oni gore, posle u sobu. Imali smo jednu veću tamo u hotelu, imali smo svako svoje sobe, pa smo imali apartman. Uzmo oni gitaru, probali su s njom i kaže oni meni, ej, ne peva ona loše, ovo ono, lepo peva, ima lep glas. Nemoj, brate, nemoj, molim te. A šta se vama nije dopalo? Izgled? Šta? Šta vas je odbilo? Žena je imala 85 kila u to vreme. Jaka, velika kosa, obrazi ovakvi. Pa još imala onaj pegice onako tu. Mislim... Sve, samo ne ona. Ali stvarno je tako bilo. Mislim, ja to moram da priznam. Ali ovi moji, pazi, ovi moji kažu, daj da probamo, da probamo. Spasa je još to veče pevala. Poslednje veče. Poslednje veče. Dolazi ti Brena uveče. Ova peva Proud Mary od Tine Turner, Spasa. Pararadam, dariradadam. I krene da peva. Brena ulazi, nemam pojma kako se stvorila. Dolazi, ništa ona mene ne pita. Ni orkestra, ni mene ništa. Uzme od Spase onaj mikrofon i gurne je, skloni je tamo sa strane i nastavi to da peva. Naravno, daleko bolje nego Spasa. Mislim, tu otpevala je fenomenalno. I ona tu krene da peva i to sve, ostavi mikrofon. Evo, ako se peva i ode. I sad šta mi, ode Spasa to veče. Odveo je muž, mi sutra nemamo pevačicu. Kaže, oj, daj, Sale, ajde da probamo sa njom, daj da vidimo ovo, ono, dobro, evo, Brena opet dođe. Jel pevaš narodnjake? Kaže, ne pevam. Pa ti si Bosanka, kako ne pevaš narodnjake? Ne pevam narodnjake. Šta znaš da pevaš? Kaže, znam da pevam... E, znam da pevam Čaju Rije Šukarije. Eto, znam.
Dobro, je znaš još neki narodnjak? Ne znam. Znala jedno, tri, četiri zabavne i sve ostalo, ovo engleski i ovo sve... Da, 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 strane. Što uopšte nama nije bilo interesantno. I mi tu napravimo jednu probu s njom. Ajde, šta radimo? Nismo imali stvarno drugu opciju. I ništa, kaže ona, ali ja ne mogu s vama da radim, jer moj mora neko da priča s mojim tatom. Ona je imala 18 godina. Tek upisala prvi... upisala prvu godinu ekonomskog fakulteta u Beogradu. Ja ću da pustim Zeku, neka on ide, da ja mogu da slušam ovako pomno. Kaže ona, pa ja retko pričam ovu priču, ne znam i da li sam je pričao. Ja mislim da niste, jer sam sve iščitala, a ovo nisam slušala. Ne, on čitala. Ja tačno pričam onako kako je bilo. Kako je bilo, da. I sad ja, ajde sutra, sutra ona će, ona kaže idemo kući kod mene. Pazi, moj tata je... Mi smo i vesti, sve i tako dalje. I on hoće da ja završim fakultet i sve to. Ništa. Vidi. Ja brown odelo, žutu košulju, neku krem košulju koju smo imali, palačinku brown stavim ovde u kravatu, sve se, da izgleda sve ozbiljno. Ali u Brčkom smo mi pravili takav šov, neviđen da je to, dolazili su i Brčko i Bijeljina i cela ona tamo, Semberija i svi, i onaj deo Bosne. Svi su dolazili. Stvarno smo... Razbijali smo kako smo se... I to su i njeni roditelji znali i čuli su. I ja dođem. Dobar dan, dobar dan, ja sam taj i taj. Sedi dečko, izvoli ovde. Šta je bilo? Kaže Ćale. I mama sedi tu. Okrugli sto? Ne, četvrta sto, ako. Da, sa šest stolica tu. Mislim da i sestra bila njena, rođena. Pa ja kažem, mi tu sviramo u hotel Galebo. Dobro, dobro, znam, da. I šta sad? Pa eto, mi bi hteli da... Vaša čerka peva s nama. A on meni kaže, moja čerka da peva s vama. Ja kažem, da. U kafani. Pa ja kažem, nije to kafana, znate da je to hotel Galeb, to je najekskluzivnije mesto. Mislim, hotel kafana isto mu dođe, mislim, nije to restoranski tip dole. Moja čerka bude kafanska pevačica. Ne, rekao, ne kafanska. Mislim, hotelska pevačica, mi smo, on kaže meni, vidi, dečko, marš napolje. Isterao vas iz kuće? Napolje neću da čujem za to. I da više nikad mi to niste spomenuli. Breno, tata, ovoma, kakav tata, mama, ajde napolje. Ja dođem u hotel i pitam, šta je bilo? Nije isto, ako isterao me čovjek napolje. Mislim, nije me bukvalno isterao, nego je rekao napolje, ajde, nema ništa od toga, neću da čujem to uopšte, strog je bio stvarno. Da, da. Šta ćemo mi, eto, došao taj prvi, ulazimo mi u Bačku Palanku sa kombijem i našim instrumentima, na svakoj banderi Spasina slika. I onda? 6. aprila stiže Caka, naš prijatelj, dovozi Brenu u Ami 6. Samo što se nije raspao. Jedva je od Brčkog došao do Bačke Palanke. Pazi, neki stari auto. Mi gledamo kroz prozor. Da li je moguće? Vidi, Brena stigla. A Brena nosi kofer, neki sivi, zavezan sa kanapom ovako. O majku ti, šta je unutra? Ništa, dolazi Brena. Ja sretnem Mićo. Mićo, došla nam pevačica. Došla pevačica, tol sale, da te poljubi. Gde? Rekao je, evo je. A Brena ide kroz hodnik, on kaže. Rekao sam ti da dovedeš pevačicu, a ne trafostanicu. Mićo, bre, bit će sve u redu, veruj mi. Ma dajde, sale, molim te. A Brena s onom frčkavom kosom. Jaka, ide, hoda sa čizmama onim. U onom kožnjaku sve. Ovi, šta sada radimo, majko moja. Ništa. Kaže on meni, hoće večeras nastupiti ova vaša. Nije on ni zapamtio kako se ona zove. Ja kažem, ne može, Mićo, večeras treba nam par dana malo da se uvežbamo. I ništa. Opet mi to večer sviramo. Naravno, od 550 stolica, ako je bilo 70-80 gostiju. Jednostavno, navikli su da tu uvek dođe neka dobra pevačica ili orkestar, šta zna. Ali mi smo stvarno svirali fenomenalno. Ne vredi, ne vredi. Ljudi hoće da vide žensko i to je to. I ajde, u jedan sat mi završimo, proba uveče. Breno, šta pevaš? Znam da je pevala prva pesma koju je otpevala Simpatija od Meri Cetinić, Čajo Rije Šukarije,
otpevala jednu pesmu od Abe, mislim Čikititu, i četvrta pesma koju je pevala je bila Zemljo moja. Zemljo moja, Ambasadori. Pa daj nešto narodno, ne znam. Dobro, odemo mi gore kod mene u sobu, ja imam onu Toska gramofon i male ploče, one sve. Evo ti ploče. Ovo ti je Vera Ivković, ovo je Zorica Brucik, ovo ti je Vera Matović, ovo ti je ovo, ti je ovo, da naučiš to, i Zvonika Milošević, ja Srbina, ti ja Vlajna, ti Srbijanac, ovo je aj od Vere Ivković, aj dala sam ti oči vrane, a ti meni, te sve pesme su. I ona kaže, to da pevam. A znaš kako ona pričala? A nije ona pričala ko sad. Nego? Ma dje, to da pjevam. Ma nije to da pjevam. Ma nije to da pjevam. Kako nećeš to da pevaš, to narod traži? Neću. Jebem ti, šta da radim ovo sad? Pa sad neće da peva ovo. Ali videla ona posle 3-4 dana, vidi ona šta mi sviramo i na šta i ovo malo gostiju koji dođe, na šta se pale. I dobro, uzme ona to sve, skida levo, desno i tako dalje. Kaže Mića, direktor, pa kada će ova vaša da počne da peva? Ja kažem, Mićo, sledeće nedelje. To je 7 dana, sale, koliko vam treba da se uvežbate? Znala je tih 4-5 pesama i ništa. Ajde, uveče ona otpeva tih 4-5 pesama. Imala neke štikle, ovako neke debele, koje su išle demode u to vreme. To što imala garderobe, nikakva garderoba, kosata. Ništa. Kaže Mića, ovo sale, ništa ne valja. Kaže, Brenna, mogu ja da dobijem platu unapred? Aha. Kako dobiješ platu unapred? Pa da odem u Novi Sad, kaže, da malo frizuru i neku garderobu. Može. Mi njoj damo prvu platu. Ode ona u Novi Sad sa našim, ne znam ko je vozio u to vreme, i dolazi ona uveče. Ono, kosa sasvim drugačija. Neku lepu garderobu kupila, sve. Ne znam koji butik išao i ko je vodio, nemam pojma. Ali mi vidimo... Promenu. Vidimo jednu promenu, da, naravno. I to kakvu promenu? Koliko je ona uspela za 2 meseca, neverovatno, i repertoar, i styling, i mozak da preokrene i sve. I već polako je ona pričala, ona posle godinu dana već pričala, sale, šta to tamo ima on? Nije više bilo, dje, šta, a, dje, ti, da, ba, neća, ovo. Ma ona je bila, Brenna je bila čudo, mislim, neverovatno. Samo želim da kažem da je Brenna tako kefalo u glavi, tako je, ona je neverovatna lik. Jeste, neverovatna žena. Ona je neverovatna lik. Sale, sve ste postigli u životu. Je li imate vi neostvarenih želja? Neostvarene želje? Pa, želja mi je da se i moja ćerka jednog dana uda i da Daniel dobije, da Suzana i ja postanemo baka i deka. Jao, to jedva čekam. Baka i deka, da. Što kaže, kako Ceca za sebe kaže, ja sam baka, ja kažem, baba, ajde, nisam ja baba, molim te, nemoj tako da me zoveš. Evo, porodica, vaš stup, evo ovako. Jeste. Dakle, ćerka je zaista presli... Ja ne znam, vas dvoje, Suzana i vi, kao da ste brat i sestra. Ovo da toliko neko liči, a supružnici da su... Ovo je neverovatno, je li tako? Pa, eto, to je porodica i to je... Daniela volim, zaista. Ne znam, da imam rođenog sina, ne znam da bi ga voleo toliko koliko volim. Svaka vam čast na tome. Ma on je divan, on je vidi sa 10 godina, kad sam upoznao Suzanu, on je imao valjda 9 godina, završavao je tu školu u Smederevu, u Ralji, u stvari, gde je bio. Ajde, rekao da završi još taj razred tamo s drugovima i onda smo ga prebacili i evo koliko je... 25 godina je kod nas i toliko ga volim i jedan toliko lepo vaspitan. Suzana ga je stvarno vaspitala i mi smo ga naravno vaspitali. Suzana je zaista dama, žena, domaćica. Jeste. Zaista pravi primer prave dame. Suzana je pevala do 2004. godine. Ste vi zabranili? Nisam je zabranio. Ona je jednostavno sama je rekla i sama se povukla i... Ja sam toliko imao puno posla oko Granda i oko svega i neko je morao porodici da vodi računa. I ona kaže, ako ti odeš na snimanje, na montaže, na sve ono, ja odem da pevam ovo ono, kako će deca ovo ono, ali šta je, Aleksandra imala 5 godina, Daniel imao 10 godina, 11 godina. Ne, više imao kako je 11, imao je već 12, pa bio već u pubertetu, tako da kažem sve to.
I onda se posvetila porodici i zaista ovaj, naš brak funkcioniše fantastično. To sam htjela. 27 godina smo zajedno. 27 godina. 9. septembra će biti 27 godina kako smo zajedno. Kako ste uspeli da održite zajednicu? To je u današnje vreme jako teško. Jeste. S obzirom na to, na vaš posao, s obzirom na sve ono što ste vi. Znaš šta, Ljiljo? To je tajna. Tajna je prvenstveno što Suzana i ja se bavimo istim poslom. Dobro, to je tačno. Ja uvek kažem, žene lepe, zgodne. Ja uvek kažem, recimo, da mi je žena lekarka. Aha. Ili da mi je žena, recimo, službenica u pošti. Ili da je neka pravnica ili neka bankarska službenica. I sad dođe kući i kaže, danas smo imali operaciju, znaš, to smo operacije. Sve to mene interesuje. Ne interesuje, da. Tako je. Ili u pošti bila gužva, dostava nije bila. Znači, da sad to. A Suzana, ja uvek pričam o muzici, o pesmama, o emisijama, o televiziji, o svemu tome i oko tako. Oko čega se svađate? Ajde to. Ne svađamo se nikad. Da li je to realno? Pa, znaš, Suzana i ja za 27 godina nikad nismo posvađali. Ono da se posvađamo, da ne razgovaramo. Desi se nekad da imamo različita mišljenja. Da, onako ona kaže ovo, ono, pa tu nekad se malo ono, ali da se posvađamo, nikad. Nikad niste bili pred razvodom ili nešto? Ne, kako ima. Stvarno, svaka čast na tome. Ne. I sad nam je još sad, posle 27 godina, još nam je lepši brak nego što je bio. Čime je ona vas osvojila? Osmehom, razdraganošću, veseljem. Ona je jedna vesela žena, razdragana, uvek se smeje, uvek je raspoložena. To je jako važno za brak kad je žena uvek lepo raspoložena. Vedra, kako raspoložena. Kako ne bi bila pored vas? I ja kad dođem i ona uvek, jao, cile, mile, sale, moj, ljubavi, ovo, ono. I tako, eto, to je naš recept za dobar brak. Jel postoji neka žena u vašem životu pre Suzane, a da vas je odbila? Pa postoji. Stvarno? Pa bilo je. I? Poznata ona? E, pa poznata nije. Nije poznata? A ove, od ovih poznatijih sa kojima ste... Pa nije, imali, nije. Da kažem... Pa imao sam par veza sa poznatijim ženama i to je bilo to. Ne sjećam se da je bila neka poznata koja me odbila, ne znam, ja sam imao duge veze, mislim, tako da... Jeste inače takvi po prirodi da volite više duge veze, a ne kratke? Ha, bilo i dugih i kratkih. Ja sam Suzanu upoznao 96. godine kad sam imao 42 godine. Jeste sećate vašeg prvog susreta? Sećam se. Evo, kakav je bio? To je bilo u Zemunici, ovde u Zemunu, u studiju televizije Pink. Aha. Ona je snimala spot za pesmu Kome jednom prevari. I doveo me brat od Marijane Petrović, režisarke sa RTS-a. On me doveo na to snimanje. Mislim da je čak i Marijana radila taj spot i tu sam je prvi put video. U stvari, Suzanu sam prvi put video godinu dana ranije, 95. godine, na svadbi Zlate i Peje. Ona je bila pevačica, nju je Zlata... Radna. Radna pevačica, da. Ona je bila radna pevačica. Ali, veruj mi, nisam ni obratio pažnju na nju. Ona je tu pevala, znam da smo bili Brena, Boba, ja, društvo i tako dalje. Peja je već tu bio, radio je A što ne bi moglo na Pinku i već sam se s njim dogovorio da počine da radi ZAM. On i ja smo već počeli da vodimo ZAM na Pinku i tako smo mi došli kao gosti. Ona je tu pevala, ali nešto nisam, pravo ti kažem, ali tada, 96. godinu, u toj Zemunici kad sam je video, nešto valjda kliknulo, znaš. Nešto se desi, verovatno, u vazduhu, u pogledima. Da, pa to, pronađu se ljudi jednostavno. Jeste, da. Meni se ona mnogo dopada kao žena. Jeste, Suzana je predivna. Ja volim takve žene. Volim žene dame koje jednostavno drže do sebe. Da. Koje znaju šta hoće u životu. Ali retko je takvih. Da. I vi ste sada u Grandu uveli, ako se ne varam, da nema više provokativnog oblačenja, da nema više... Ne. To je negde bilo, negde sam pročitala to. Ma nije tačno. Evo, naći ću. Aha, sad ću da nađem. Ne, znaš kako, Ljiljo, vidi. Nisam ja uveo da nema provokativnog oblačenja, nego da nema golotinje. E, pa to. A ne, drugo je to. Dobro. Drugo, recimo, desilo se jedne godine, ne znam, Zlata Petrović, ne znam gde je bila, pa skinula brus, pa ne znam, grudi, gole, ovo, nemoj to, mislim, nije lepo. Ja volim da vidim stvarno zgodnu ženu i ja agitujem na pevačice da budu lepe, zgodne, poželjne, seksi, ali
Naravno, da to ima ukusa, da ima smisla. A zašto vas... Nemoj misliti da ja ne bi voleo sada da sedim sa voditeljkom koja ima mini suknju i koja sad malo ustane, dođe, malo da mi vodice, ono ja gledam, ovo. Ima to malo i nekog adrenalina na gosta koji dođe kod tebe u emisiju. Zna. Ali moram da ti kažem da je, pošto je danas Uskrs, tako je. Još jednom samo kažemo Hristos Vaskrse za sve one koji su se možda malo kasnije uključili, da im čestitamo ove uskršnje praznike, moram da ti kažem da si večeras toliko decentno, fino, elegantno obučena da se ponosim što imam ovakvog sagovornika. Mnogo vam hvala, Sale. I ja sam srećna što ste došli, što ste pristali da dođete u emisiju. Mnogo sam vas jurila, mnogo sam pokušavala da vas... To je to, mogu da idem? Ne, tek smo počeli. Znate što sam htjela da vas pitam? Da li ste ikad merili koeficijent vaše inteligencije? Ne, nisam. Zašto? Pa ne, šta da merim? Mislim, znam toliko koliko znam. Koliko? Mislila sam da znam koji vam je koeficijent. Ne. Pa nemam ja neki preveliki koeficijent. Imam koeficijent sasvim dovoljan za ovaj posao koji radim. Kad su me pitali šta u životu... Zašto sam se opredelio za ovaj posao? Zato što volim muziku, volim posao koji radim i volim ljude sa kojima radim. Jedino sad, kao penzioner, bavim se gradnjom. Da, otkud to? Jel to želite da investirate novac ili šta vas je privuklo baš, ajde da kažem, da budete investitor? Pa Brena i ja smo prodali Grandi i sad tu su neke pare došle. Šta da radite sa tim parama? I nekako se pojavila opcija preko puta uopšte gde stanujemo mi, tu stanuje i Keba, tu je Jaco Pejović i Brena i Boba, Bane Obradović, menadžer, ja. Da, uglavnom. I tako dalje, Estrada i sve to. I preko puta je bio jedan plac koji se nudio za prodaju, za gradnju i tako dalje, veliki plac i tako dalje. I meni je bilo to ponuđeno i tamo mi nekako i legle te pare i sve ono. I eto, imam, tu naravno imam i partnera, nisam sam. Naravno. Da, hoćete nastaviti i dalje da budete u tom biznisu? Pa sad kad to izgradimo, to je čitav jedan blok. Znači veliko jedno. Ima 300 stanova, 50 lokala, 500 graža, 3.500 poslovnog prostora i tako dalje. Znači, čitav blok na Bežanijskoj kosi i to je centralni deo Bežanijske kose i prvi blok sa gražama, sa lokalima, sa svim tim, onako, baš luks. To kad veruj mi, gradnja je muka me vata. Jao, pa da. Tamo sam mislio, otišao sam u penziju, ajde, ovo malo ću da radim Zvezde Granda, to radim levom rukom, zaista njimi. Pa da, to je vama rutina. Pa od 365 dana, 40 dana snimajućih imam. Jasno. I ja i sve ove moje kolege u žiriju, to mi ne predstavlja. Šta mi snimimo 4-5 emisije, onda smo slobodni 30-35 dana. Da. Opet snimimo, ponedeljak, utorak, sreća, četvrtak, pa smo slobodni opet mjesec dana. Mislim, ne iziskuje mi neku preveliku... neke prevelike probleme i odricanja. I onda kad sam ušao u ovo, Boga mi nije lako. Pa nije. Moram lako, ali dobro, izgurat ćemo. To je prvo što gradim i to će biti zaista fantastično. E, sad, imamo jednu rubriku koja se zove Ti pitaš. Dakle, u pitanju je rubrika gde naši gledalci vama postavljaju pitanje. Može? Šta da vam kažem? Izdržite. E, znaš šta? Vidi. Sad je uveče ovo... Pa znaš ko večeras igra? Pa ja ću morati da idem i da se pozdravim s tobom. Dobro. Pa kako igra večeras? Ko je ovo? Poziv koji se ne odbija. Da. Ajmo da mi završimo rubriku. Sedi tu i ne mrdaj. To tako kaže, lepo kaže. Ova direktorica, ova Ana. Jeste. Dobro. Ajmo na rubriku Ti pitaš. Može, ajde. Ajde. Kakve ste estetske intervencije radili na sebi? Evo, ja gledam, ne mogu da utvrdim. Estetske intervencije? Pa kakve? Pa ja sam isti ko što sam bio i pre 5 godina, 10, 15, 20, isti sam. Šta mislite o tim što muškarci sve više idu pod nos, što se kaže da se zategnu, facelifting, botoksi i čuda? Ja vas gledam... Kaže meni jedna pevačica. Šta? Sada ne kažem koja. Dobro. Vidi, Sale. Ti bi mogo da operišeš nos lepo, onako malo, kao malo, da ga smanjiš pa prčast, pa onda malo da zategneš lice. Ja sam kao mlad imao puno bubuljice. Aha.
I stvarno sam imao taj... Imao sam taj problem i to sam teško lečio, teško, to je... Dobro, to je problem većine mladih, da. Da. A neverovatna stvar, sad ću ti reći jednu istinu. Sa 37 godina, kad sam bio kod Vange... Kod baba Vange. Kod baba Vange. Pađe, ona ne vidi. Da. Ona kaže ovako meni. Te bubuljice koje imaš... Ja samo što nisam pao sa stolice. Sve ono što mi je rekla već. Bubuljice koje imaš, one će polako da nestanu kad ti se rodi ćerka. Čerka. Ne, nije rekla čerka, dete. Kad ti se rodi dete i to će sve da pređe na nju. I moja Aleksandra isto ima taj problem i isto to leči i sve. I hvala Bogu, sad je, evo, sad će 24 godine, sad i ona to jedva izlečila. Dobro, to je genetski ide. Da, i kaže pevačica meni, vidi. I onda zategneš, vidi to lice, sve fino, razumeš? To, podvaljak isto malo. Tu da ti se redi, da ti se zategne, vrat, sve ono, nos malo smanjiš ovo ono i ja bi se zaljubila u tebe. Nemoj, rekao, neću da radim nikakve intervencije i ne treba se zaljubiš na mene. Ima ko je zaljubljen u mene. Sale, smijem da vas pitam nešto direktno. Mnogi su bile zaljubljene u vas. Jeste lomili srca? Znaš šta? Iskreno. Neću da poričem, neću da poričem i ne znam šta je to njih privlačilo kod mene. Niti sam lep, niti sam zgodan, niti sam onako jedan sam normalan. Nikad neću zaboraviti kad Vesna Zmijanac meni kaže na snimanjima novogodišnjeg programa. Ja sad dođem, a ona kaže, vidi, ti za par godina bit ćeš jedno pravo čičište. Ja kažem, kako čičište? Nogice, tanke, rukice, sve ovo, stomačić izbaciš tu, još samo šeširče da staviš, ti ćeš jedno pravo čičište. Kao, majko ti tvojo, rekao. Ali Vesna Zmijanac se ugojila, a ja i dalje, vidi. Ja se držim. Boga mi, stvarno, držite se. Vežbate? Molim? Vežbate? Pa nešto ne vežbam, ali imam bazen kući, imam bazen u Opatiji, plivam to sve i ishrana je u pitanju. E, pa to. Ja se nekad, stvarno nekad preteramo i Suzana i ja, pogotovo ja, i onda se ugojim. I čim vidim da ovaj stomak malo rastao, ono odmah ujutru, samo bela kafa. Aha. Samo bela kafa. U podne... šnicla sa salatom i uveče neko voće i to i tako par dana i odmah se to smiri i sve. A šta biste volili? A volim slatko, jo, volim slatko. Da, da jedete. Pojao bi, vidi, pojao bi i tortu i krempitu i tebe zajedno sa svim tim slatkišima, sve zajedno. Jo, šta biste volili više, da ste najpoželjniji, dobro, da ste najmoćniji ili najlepši muškarac? Kad biste mogli da birate. Pa kad si najlepši, onda si najpoželjniji. Je li tako? Pa da, kad si najpoželjniji imaš i neku moć onda sve to... Ali ajde, evo, jedan... Ja bi volio, ne, ne, ja bi volio da sam ovakav kakav sam sada. E, bravo. Nikad neću zaboraviti 82. godine kad nas je upoznao Raka Đokić, naš menadžer. On je u tada bio menadžer Milovana Ilića Minibaksa i Miroslava Ilića. I nas je upoznao u Hotelu Jugoslaviji. I još se nismo dogovorili oko posla, nego on dolazio svako večer, pričao s nama, ostajali smo posle Fajronta i ovo ono. I sad već kad smo... Posle izvesnog vremena rada, tako smo sedeli na šestoro i Brena i on kaže nama, vidite, deca, ti si iz Novog Sada i ti si iz Novog Sada. Ti si iz Melenaca, ti si iz Zrenjanina, ti si iz Titela, ti si iz Odžaka, ti si, Breno, iz Brčkog. Moj savjet vam je, takve kakve sam vas sada upoznao, normalne ljude, iz malih mesta, prirodne i kako se ponašate, takvi ostanite ceo život i vidjet ćete da ćete uvek imati uspeha i uvek ćete biti omiljeni i tako dalje. Nemojte da vas slava ponese. Nemojte... I te reči su meni uvek njegove u glavi. Ja mislim da sam ja isti čovjek. Možda neko smatra... Možda neko smatra kad me gleda na televiziji da sam prepotentan, da sam nadmen, da sam bezobrazan, da sam ovo... Ali ja mislim da sam ja jedan potpuno normalan... Pristupačan, jel može svako da vam priđe na ulici, da vas pita kako ste, da podelite neki savjet? Nikada nisam nikog odbio ko je hteo, pogotovo ljudi zadnjih godina, stvarno, gde god prođem, svako hoće se slikati. Sale, može se slikati moja deta, ja, ovaj, onaj... Da, da. Jel vam prije to? Evo kad odem u Opatiju, recimo. Da. Neverovatno, pazite, Opatija je na Kvarneru, u Istri, tamo i tako dalje. Dođu ljudi, naši ljudi, Švajcarske, iz Austrije, iz Francuske, iz Švedske, Opatijci, Hrvati, svi oni gledaju, da znate. Svi gledaju Zvezde grada. Gleda ceo svet, a ne
naš... Digla se frka u Puli oko ovoga zabrana za Bekutu, za, ne znam, Kevu, ovo, ono. A svi vole narodnjake. Svi. To ne možete da shvatite. Ima jedan kafić tamo u Opatiji, petkom, kad pusti moj drug Kiki narodnjake. To je. Sad! Penzionerski! Živela penzija! Pa da imam i 10-15 hiljada penziju, ja bi bio zadnji. Koliko vam je beše penzija? 102 hiljade. 102 hiljade dinara. Na što je trošite beše? Na što je trošim? Na što? Struja, voda, gas, mislim, grejanje, bazenđija, vrtlar, kućna pomoćnica, šofer. To je to? Ode penzija dok si rekao keks. Realno. E, ajmo na treće pitanje. A šta je drugo? Ni ne znam šta je bilo. No, to smo završili. Kakve ste estetske intervencije radili? Nisam radio. To smo završili. Nisam. Što ne znači da neću da radim? Stvarno? Pa da. Pa da, što da ne? Pa kako? Šta biste promenili na sebi? Pa to što mi je rekla pevačica. Šta bi se dogodilo na estradi kada biste vi objavili autobiografiju? Ovo mi je bilo mnogo interesantno pitanje. Da. Pa ne bi bilo dobro. Zbog čega? Pa ne bi bilo dobro. Mislim... Kakve sve tajne znate? Pa nikada... Živo pa dobro, ja znam mnogo toga. Da, zna da. Ja znam mnogo toga. Ja tebi kad ispričao, ti bi narednih dve godine mogla da pišeš i pišeš jo, i pišeš. Jo, sale! Jao! Pa gde ste? Da. Kako? A dobra. Dobro, vidi. Ali je... Moraš da znaš. Moraš da znaš. Recite. Da sam 10 godina bio u slatkom grehu, jasno, tako? Tako i šta se sve tu dešavalo na našim turnejama i šta je sve tu bilo, mislim, to je. Onda smo 90. godine otvorili ZAM, je li tako? Jeste. Pa 98. Tako je. Ja sam preko 200 pevača i pevačica doveo u ZAM, pa smo 98. godine Brene otvorili Grand, pa smo tu doveli 500 pevača i šta sve nije bilo. Imao sam mnogo veza, ja to ne krijem. To mi je baš drago što ste tako iskreni. Dobro, ja to ne krijem, imao sam veze. Koja vam je bila pre... Supruge onako... Ne, o tome ne pričam. A, to nećete pričati? Ne, neću da pričam. Ja Suzanu volim, poštujem i nema potrebe da pričam o tim stvarima. Veruj mi. I volim Suzana Sule, volim te, vidi kako meni Suzana kaže, čekaj, kako ja kažem, kako me voliš? A Suzana meni kaže, super te volim. Ja umrem od smeha. Čuj, super te volim. To mi je ekstra ovo. Ja, ali meni vaša ljubav je meni nestvar. Ma jeste, ma meni. Vaš odnos. Ma ne, mi se slažemo fantastično, tako da to nema. Tako da tu autobiografiju neću nikada objavljivati, a i ovo što je nešto objavljeno, nije objavljeno onako kako treba, nego malo pogrešno, eto, ajde tako. Kad vi nećete da kažete, pa onda komšija kaže drugačije ili neko iz vašeg okruženja. Mislim da ne bi bilo... Da pišem autobiografiju ne bi bilo korektno... Evo ja ću da napišem umjesto vas. Ne bi bilo korektno ni prema mojoj porodici, a ni prema porodici onih žena s kojima sam bio. Ali dobro, ne mora samo da bude u tom ljubavnom smislu. Pa to narod najviše zanima. Šta ih zanima? Pa dobro, evo, ja sam u kratkim crtama ispričao otprilike nekako kako je moj život staj teko i sve to. Manje više, sad tu ima mnogo... anegdota, mnogo doživljaja, mnogo svega, ali to ljudi bi to čitali, ajde, gde je ova, gde, vidi, nema je. Izvan ti autobiografiju. Jao. Kada mi, koji vam je najsrećniji dan u životu bio? Kad ste bili najsrećniji? Kad sam dobio čerku. Kako je to izgledalo? Čak ne znam da li sam bio srećniji kad sam dobio čerku ili kad mi je Suzana rekla da je trudna. Aha. Jer mi smo se, počeli se zabavljamo 96. godine, a ona mi je rekla, mislim da je bio avgust mesec 98. godine i kaže, moram nešto ti kažem. Ja kažem, šta? Trudna sam. Jao, dobit ću dete. Pazi, dete, u 43. godini ću dobiti dete. To je bilo, zaista sam bio srećan. Ja sam skako divljao, ma ludilo to. I naravno kad se Aleksandra rodila. Aleksandra, se sećate taj trenutak kad ste uzeli u naručje? Da, imala crnu gustu kosicu, imala sve ono, ma kako, jao, moje dete, Bože. Hoću da vas pitam još nešto, s obzirom na to da je toliko zanimljivo, toliko toga ima. Da li ste ikada vi bili na udaru estradne mafije ili ljudi koji su vas ucenjivali, pokušali da vas reketiraju? Nikad. Verovatno, taj moj odnos prema ljudima i način na koji se ja jednostavno eksponiram ili ne eksponiram, ali eksponiran sam zato što sam na televiziji, naravno. Jasno. Znate kako?
kako ja to gledam? Na estradi nikad nije bilo para kao što je to bilo, recimo, od droge, prodaja cigareta, prodaja alkoholnih pića i toga. Tu su pogotovo droga, tu je zaista su se velike pare okretale. Jeste probali nekako? Estrada? Ne, nikad. Nikad. Kako nikad ste uspeli da odolite i da ne probate to? Jel ti meni veruješ da sam ja drogu, kokain, video samo jednom u životu? Stvarno? Samo jednom u životu. I to sam video 2000. godine. Tamo smo otvorili Grand i tamo smo imali klub, igrali smo bilijar. I sad smo tu, svako veče su tu dolazili, ne znam, Mile Kitić, Ljuba Aličić, Šeki Turković, Rođa Rajčević, Jaša Rahmedovski, moj kum. Tu nas Peja, nas jedno desetak. Jedan od pevača je stavio crtu i znam da mi je prišao ovaj, da li Jašar ili Šeki, ne znam koji, kaže, Sale, vidi ovaj. Ja kažem, nemoj tu, molim te, ovo je naš klub, Grand, nemoj da neko kaže ovo, ono i tako da. I tad sam prvi put i poslednji put video. Videli to? Da. Nikad nije, evo, veruj mi to. Svaka čast. Ja vam verujem, naravno. Da, ne volim pijane ljude, znači, to popijem ja, vidi, pre ručka volim rakijicu. Ja kažem, Sule, domaću onako. Sule, ajmo ti ja jednu, ovaj, ili orahovaču, ili jednu kajsevaču, imamo našu koju mi to spremamo i tako dalje, urade ljudi za nas. I tako ponekad uzmemo i popijemo. Špricer volim da popijem uz ribu. Normalno, pogotovo normalno, tamo. To je potpuno, ali ne volim zaista pijenje. Alkohol, droga, ne volim piercing. To sam se Stanju Savići posuđao u jednoj emisiji oko toga, oko piercinga i toga. I ne volim, ja ne znam. Ja kad vidim žene istetovirane, to, ajde, neka diskretna tetovaža može da bude, sve to u redu, ali ne volim to. I zašto vas onda optužuju, ono što sam na početku rekla, za šund, za kička? Da vi ste zaista pravi primjer i domaćina i čoveka koji se trudi da pomogne mladima i da ih usmeri. Ja tvrdim jednu stvar, da ne postoje zvezde Granda i da ne postoji emisija Nikad nije kasno. To je isto naša Grandova emisija, samo što je Žika ovdje. Kada bi ovaj narod čuo te divne pesme? Kada bi se čule pesme od Kiće Slabinca? Kada bi se čule pesme, ne znam, od Đorđa Marijanovića? Kada bi se čule pesme sada, one lepe stare pesme od Tozovca, od Harisa Džinovića, od Džeja, od Cuneta Gojkovića? Kada bi se čule pesme od Indeksa, od Ambasadora, od Pro Arti, od Čobija, od sve? Mislim, to je... Možda je jedan period tamo bio 2000. godine, 2001., 2002., 2003., mislim, to je bilo vreme jednostavno, ali ajde sad da uzmemo 80. godine. Brena i slatki greh. 80. godine su najkvalitetnije godine kad je u pitanju naša narodna i zabavna muzika. To ja tvrdim i dan danas. Ali tamo negde 84. 5. 6. godine se pojavio Južni vetar. Jasno. Pa se pojavila, ne znam, Mile Kitić, Dragana Sinan, Šemsa, ovaj peti, kako se zove, dobro. Sve to, i to je bio pokret Južni vetar koje je pola države podržavalo. Istina. Prema tome, ja sam gledao da u okviru Granda i u okviru moje produkcije bude i Tozovac, i Cune, i Neda Ukraden, i ne znam, ovaj, Zlata Petrović, i moja Suzana, i ne znam, Ana Bekuta, Snežana Đurišić, Marinko Rokić, to. Ali je bilo i pesama koje su to vreme podsjećale na Južni vetar, kao što je bila Jana, Stoja, Indira i tako dalje. Znači, to je jedna široka lepeza. Vi morate svima nešto da udovoljite. Ako terate samo ovu muziku, onda ovi što vole Južni vetar kažu aj bre, ovaj Sale dosadan s ovom muziku. Ako samo terate Južni vetar, onda ovi koji vole ove lepe pesme kažu o, ovaj samo šund, kič, da li je to šund, kič? To je, šund je jako širok pojam. Jasno, to je, mislim, jasno. To je... Sad jako vam bude krivo tako kada čujete? Pa sad šta da radim? Mislim, to je, u početku mi je bilo krivo, sad mi nije. Za mene kažu, ja sam izmislio turbo folk. Turbo folk. E ovako, Sale, vi ste zaslužni za uspeh stotine, ajde da kažem, pevačkih karijera. Čak i neki koji nisu pod ugovorom sa vama, vas nazivaju čak i svojim ocem i poštuju vas, cene vas i nekako bliski su sa vama. Jesu li vam zaista ti pevači toliko omiljeni, dragi? Kakav odnos vi imate sa njima, čak i kada
Ajde, na neki način. Super odnos imam. Postoje dve vrste pevača. Ajde. Postoje pevači koje sam stvorio i postoje pevači kojima sam održao karijere. Šta to znači? Kao čovek koji je napravio gram produkciju, mi smo održali karijere, ne znam, ajde sada kažemo, i Tozovcu, i Cunetu, i Marinku, i Ani Bekut, i Snežani Đurišić, i svim ovim pevačima koji su već bili zvezde pre nego što sam ja uopšte napravio diskografsku kuću, produkciju, televiziju i ove televizijske emisije. I postoje pevači koje sam napravio i od kojih sam napravio zvezde, kao što su zvezde Granda ili kao što je recimo Stoja, Jana, Seka i tako dalje. Eto, to je. E ovako, sad imamo Saša Matić, Deja Matić i ostalo. Sad imamo ovako jedan segment emisije gde vam mi priređujemo jedno prijatno ili neprijatno iznenađenje, to ćemo vidjeti. Šta mislite, ko će sada od svih vaših, ajde da kažem, pulena da vam se pridruži ovde u studiju? Koga biste volili da vidite? Prvu garnituru, drugu, treću, četvrtu, petu, poslednju. Čekaj, u pitanju je Zvezda Granda? Da. Muško ili žensko? Pa, jedno i drugo. Evo da vam pomognem. Znači dvoje? Dvoje. Dobro, sad igramo ovo. Da. Kao, nisu pantomime, nego ovo kao asocijacije. Da. Ne, evo sad direktno vas pitam. Da li biste volili da vidite vaše pulene iz prve generacije, druge, treće, četvrte, koliko ih ima? Pa Zvezda Granda. Pa iz prve generacije. Ja bih zamolila kako sam pogodila vaš ukus, pa to nema. A zato što je prva generacija, znate šta je prva generacija? To je, prva generacija se nikad neće zaboraviti i to je, to, oni su čudo bili, stvarno. Ja molim čudo da uđe u studio. Dva čuda. Da uđu u studio, evo. Ma, da li je moguće? Slavica Salence. Ćao. I Darko Filipović. Zavka moja. Dobro mi došli. Koja generacija, vidi. Pa kako koja, kako koja generacija? Pa to se zna koja generacija. E, pa to. Sedite. Kako sam pogodila, sam lepo rekla Slavice. Pa kako je, ja kad sam došao, niko mi ništa, niko mi ništa nije rekao da će, da će, da će, ovaj, da su tu neki ovi moji. Aha, pa kako? Ne, pa kako bez njih? Ja nikad neću zaboraviti kad smo završili prvu sezonu u Pioniru, pobedio je Bane Mujićević. Aha. I šta su mi rekli? Pobednik dobija album, dobija turneju, dobija ovo, dobija ono i sve ono. I sad, njih šestoro je bilo u finalu. Znači, Bane, Steva, Darko, Nemanja, Slavica i Tanja. Tako je. Pobedio Bane, ali ovi petoro, zvezde, da nema dalje. Kogod je izašao u Pioniru na finale, to je bilo ludilo. Jeste, bila sam tada. I si bila tada? Da, bila sam. A bila si mala? Pa da, nije. Nisam bila baš mala, ali sam obožavala Zvezde Granda. Imaš ti godine, dobro sam se. Sad si se upirala, da. Pa 38 ja nekaj. I Brena, Boba i ja, posle ovoga, sednemo, a sutra smo imali ono, šta smo imali, Narod pita, šta je bilo, ona emisija regularna, Zvezde Granda. Tako nešto. Ja kažem, ljudi moji, čekaj, ovaj je pobedio, ali ovi brate još i popularniji od ovog što je pobedio. E sada, bila je nedavno neka afera, nešto se izdešavalo i Sali i ja smo razgovarali i on kaže, Ljuljo, molim te, pitaj, evo, pozovi ljude i pitaj sve oko Granda. Šta? Pitaj ih sve što želiš. Zato sam vas pozvala da vi kažete kakav je Saša Popović, kako iskustvo vi nosite iz Granda, dakle, je li to stvarno robovlasničko društvo? Kakve ste vi sve torture trpeli? Što robovlasničko društvo? Čekaj, samo se to tamo pre nego što oni kažu. Ja ću ti reći to robovlasničko. Čekaj, čekaj, Darko. To robovlasničko društvo. To ste vi napisali. Ne, pa vi u Kuriru napisali to. Sale Popović ih drži kao robove, robovlasničko društvo. Jeste, to je neko rekao, mi smo preneli samo. Pa evo neka kaže. E, zato, tako je. Neko vas je ofirao i mi smo prosto... Novine su, novine stavili. Ne, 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 oni su. I mi smo morali da prenesemo reči samo. Tako? Robovi, pričajte. Ovako, to smo čekali. Rob jedan, rob dva. Ovaj, šta možemo, ja lično što mogu da kažem za Saleta, da je Sale jedan divan čovek. I da ima jednu divnu porodicu i da iz takve porodice čovek ne može da bude loš. Ni da se ophodi prema
deci loše. Mi smo tada bili jako mladi. Ja sam imala 18 godina, ja sad imam 38. Mislim, o čemu mi pričamo. A isto smo godište. Eto, da. Znači, koliko je prošlo vreme? 20 godina. 2003. je bilo u Dicevu šasu. Ja se, da, sećam se kada prvi put, kada smo došli u Grand Sale, imao neke Levi's 500 kec dovde, farmerice, do članka i romboid čemper. Moguće da, da bi se... Sale, niko nije imao para, ni ti, ni mi. Ma niko. I to je bilo tako... Te ja se tek oporavljao od Afine. Da, da, da. Jer ja znam da je nešto Grand bio u problemu i sad da li će oni uspeti sa zvezdama Granda ili ne, to je sad bio pokušaj, ali to je i tako uspelo i on je čovek od toga napravio imperiju. Tako je. Da. I apsolutno je sve bilo pošteno. Znači, ono što su oni nama, niko nas nije ni terao na ugovore, možda se ti ugovori kasnije nama nisu dopali. Znaš ono kada osjetiš malo lovu pa ti se oslati? Da. Pa bi ti sada nešto menjaš, ali ne može. Kasno je. Ali, evo, na primjer, ja i 20 godina trajem. Ne moram da snimam ništa, ja i dalje imam pozive za nas. I ime, i sve. Sad ne mogu, jer zbog grla, ali Sale poseban tip i takav samo jedan može da bude u... Ne mogu da kažem u svetu, ali na Balkanu jedan i posle njega više meni se čini neće biti ni jedan što se tiče muzičke industrije da napravi sve to, da izgura sve to, da je problema bilo, bilo je, ali više bilo lepih stvari jer smo mi bili prvi i od ničega smo stvarali nešto. Ta stvarno niko nije imao paru, ni Grand, ni mi. Sad, to, je li tako, Sale, da ne bude da pričam gluposti? Možda je Brena imala love. Pa dobro, Grand je već bio... Ne, to je 2004. godina kad ste vi završili. Ne, Grand je bio stabilan tada. To je već stabilan je bio. Da, da. Aha. Uglavnom, eto. Darko, što se mog ličnog iskustva tiče... Tiče sa Grandom, da. Meni se sve to desilo kao ono s neba po vrebe. Niko se nije nadao da ćemo proći u zvezdama Granda, da ćemo doživjeti tu slavu. Bilo je tu pitanja, jao, Sale vas nešto, on vas zlostavlja, vi ne možete da mrdnete, vi bez njegovog znanja, vi, šta vam radi tamo? Sve to palo u vodu onog momenta kad sam ja zapravo Saleta upoznao onako kakav on zaista jeste. Sale je jedan stvarno šampion i na neki način se nama našao tada u tom vremenu kad smo bili mladi, on nam se našao kao drugi otac. Jer ja oca ovde u Beogradu nisam imao. Došao sam bukvalno s jednim koferčetom iz Leskovca. I tada u to vreme, nikad neću da zaboravim, jednom smo se vratili, imali smo svoje gaže što tiče nastupa. Sale je samo izvadio iz džepa onako i svima podelio po 100, tipa po 100 eura. Ja sam jednom zajmila 2000 eura. Ja nisam mogu da verujem. Ljudi su, ne sjećaš da ljudi su stvarno... Kad se više kod suze uzeti 2000 eura? Ne. Ljudi su mislili da nas je, znači Sale, ono, okolio, da nas je tu upregao, da mi sad moramo tu da pričamo, pevamo, šta god, ono. Odakle je to krenulo? Uopšte. Ko je to pustio kao... Ja ću nastaviti onu priču kad se završilo finale. I onda smo Brena Boba i ja rekli, čekaj, dajde ih zadržimo sve, ali čekaj, obećali smo ovom albumu, a šta ćemo s ovima da radimo? Pa daj da im napravimo. Danas je problem jednu pesmu napraviti, kupiti, platiti, uraditi spot i sve to košta brdo para. I znaš ti koliko je Slavica dobila od nas? Slavica je dobila od nas 4 albuma. Da. Ali 4 cela albuma po 8 pesama. Sa sve hitovima. Četvrti dobro nije bio. Četvrti možda nije bio, ali je bilo. I njene pesme su, kao i Darko je dobio 2 albuma. Je li tako? Tako. Prvo je bilo ona, a drugo je bilo ona... Nemoj da me gledaš sa visine. Sa visine, da, da. Ali imao si tu 2 pesme. Koje su, ona se pevala... I dan danas se peva. I dan danas. Ej, nikad neću zaboraviti audicije u Mladenovcu. Izađe prvi, ona, izađe drugi. Stani polako. Stoji nekad... Pa postoji neka druga pesma, sem ona. To je bila 2004. na 5. Neverovatno. Kao i Slavicina. Votka se pevala, pa onda... Ekskluziva. Omiljena pesma. Da. Ekskluziva. To je moja omiljena pesma. Mrgude, pa, mislim, pesama. Ali hoću da ti kažem,
da Tanja je od nas dobila 3 kompletna albuma. Bane 2, Ti 2, Steva 2, Nemanja 2 albuma. Ali to su albumi, to su kompletne pesme. Ništa oni nisu plaćali. Sve smo mi to plaćali. To je tako bilo. A danas jednu pesmu da daš nekom i da uzmem, mislim, to je već... Darko, jeste imali strah od Saše Popovića? Tada, ne sad, nego tada. Kako ste ga gledali? Pa, realno, da budem iskren, mi od Saleta nismo imali toliko straha koliko su imali od Žike u prvom, da kažem, zato što je Žika sve vreme bio sa nama. Pa ne, Žika je bio izvršni. Žika je bio neko koji je bio sa nama. Žika je s njima putovao, živeo, spavao. U Ameriku kad ste išli, je li tako, na turneje, sve Žika. Evo se smešti. Oni mene samo vide... Brani me žensko. Nisi ti ovdje prozvan. Ne, nisi ti prozvan. Nisi ti prozvan. Ja već vidim naslov. Bolje ja da ne pričam. Nego jednostavno Žika ih je vodio. Žika je s njima... išao na turneje, Žika je s njima provodio vreme, a mene su videli samo na emisijama. Ili ako dođu u kancelariju, da se dogovorimo oko pesama i tako dalje. Eto, to je. Sećam se kad je Darko prvi put, 21. oktobar 2003. godine, prva audicija u Nišu. I sad izlazi jedan, drugi, treći, ono šampioni, sve. Ili ima ovde neko da zna da peva? Izlazi Darko. I Žika... Bila pored mene ova, kako se zove, Viki Miljković. Da. Što je sladak ovaj mali, rekao, samo da zna. I krene on. Ako mo... I si pevao ovako, možeš ti... Ništa mi nije va... Tako je. Od Harisa Džinovića. Čovjek pamti sve. A to je pevao. Da, to je. A Slavice, ti si pevala Cekija Aleksića. Da, ali to je taj mozak što sam rekla. Na Balkanu jedan postoji Saša, nemoj da si skroman sada. Jedan postoji Saša i posle njega neće se pojaviti. Takav drugi čovek. Ja sam imala strah ponekada. Pa nije. U kojoj situaciji? U kom smislu zapravo? A to je strah o poštovanju. Nemoj da je provociraš kad nije istina. Nije. Kakav si strah imao? Više to bilo strah o poštovanju. Strah o poštovanju. Kao što i ja imam. Ali ja mislim da su oni, ja prema njima i oni prema njima, mi smo... Mi smo drugarski. Kao druga, evo. Mi smo bukvalno drugarski odnos imali sa Saletom. Nikad se ja nisam prema njima odnosio kao... Kao direktor. Ej, vidi, ja sam direktor, ti moram... Ne, nego smo... Ne, upravo je to. Više je bilo... Ali se znalo. Da razuverim sve ljude koji misle... I oni su generacija koja je najviše poštovala to što smo od njih uradili. To moram da kažem. I uopšte, te generacije do 2011. 10. 11. tu, to je nekako... To je jedna grupa bila. Ovo sada, zadnjih 7, 8, 9 godina, to je malo drugačije. Šta se to desilo? Desilo se to zato što su im puno dali. Eto, to se desilo, moje lično mišljenje. Pazite, mi nisu imali ništa. Sećam se, meni je Sale završavao u piramidu nekom butiku da se obučem. Ne sećaš se ti? To sećam se. Mi nisu imali ništa. Ja nisam novac imala. Mislim, mama mi je šila garderobu, pa ne znam, pa Sale, ajde, za premijeru votke. Sećam se, beli komplet. Beli komplet, da. Da, Sale, kaže, idi, da li to tvoja prijateljica bila nebitno? A ovi sad imaju sve. I mentora, i stiliste, i frizere, i ovo... Oni koji uspeju, oni brzo zarade pare. Zaista brzo zarade pare. I njihovi ugovori su labilniji nego što su bili njihovi. Ja to moram da kažem. U to vreme, prve 3-4 generacije su imale one ugovor 50-50, a sad ove generacije imaju 70, njima 30. A ne, Sale, iz godinama se menjalo. Ti si nama davo 70%, a sebi se uzimo 30%. Još i vama, još i dok ste i bili. Da. Ti si promenio taj ugovor. Više oni znaju. Ti si promenio na kraju. Bravo, Slavke, što si me podsjetila za to. Da. Dobro, mislim, kažem, ono što je Darko rekao, mi smo nekako prijatelji bili i drugarski smo. Drugarski odnos sam ja imao s njima i oni sa mnom. Mislim, ja sam od njih stariji, mogu otac da im budem, a uvek smo bili na ti i uvek smo se izezali, smejali, pričali. I oni su dolazili kod mene u kancelariju i radosni i veseli i sa puno utisaka i sa turneja i sa svega toga. Moram da upadnem. Mi dođemo kod Saleta nekada bez razloga, pošto smo tu blizu živeli. Mi dođemo, sedimo tu... Popijemo kafu bez ikakvog razloga, sad da imamo neki posao, da nešto pričamo bitno sa njim, jer nam je bilo drago. Stvarno smo bili prihvaćeni u tom grandu kao njihova deca. I svi su nas voleli, dana nas vole. I od sekretarice, preko finansijskog direktora, preko čistačice, čuvara. Stvarno je tako bilo. Ja bih pogrešio ako bih rekao da nije tako.
Osim što ti sad moraš one ljude koji te sretaju na ulicama ili, ne znam, na ulici te srete neko kao, jao, šta vam radi onaj Popović? Šta nam da objašnjavate. Pa sad ti treba svakom ponosu da objašnjavaš nešto, a ja zato stvarno snage nisam imao, jer ono... Evo, raščivijali smo. Uopšte nije tako. Vi ste krivi. Ja? Ne. Ti ne znam da li si u to vreme nisam, pisala. Nisam. Pa ja znam kako je pisao i... Jeste, jeste, bilo je bezobraznih naslova. Sve, ja. Jo, pa sve za sve su novinari. Svet, kurir. Kako? Pa da vam nije nas... Da, ovo, kako? Pa znam, ali vi to kad pa napišete... Jao. Pa... Nego čekajte da ja kad pročitam, ja odmah vidim, jao, sad će biti s*** ko koš. A ja kad dođem kod Sale, te počnem plaćem Sale, opet su meni pisali, ma ću ti neka pišu. Sam eto, eto, sam. Dobro, ali to je bodrio me, nije mi dozvoljavao da psihički padnem zbog naslova. Da, jasno, pa da. Treba to izdržati se. Nije lako, zaista nije lako. Estrada, posebno posao koji Saša radi. Vidi, pa kad i imaš 500 pevača, da. Ljiljo, to je... Pa zna, radiš toliko njih, to mu nije jasno. Ne radim ništa, sad sam u penziji. Nego... Tako mi je... Nego šta ćemo mi sa ovima što su se uzvezdili? Slavica nije, Darko nije, ima tu još pevača koji su zaista na zemlji. Ali šta ćemo sa ovima što su se uzvezdili, poleteli? Ja sam ti rekao, do 2010. godine, 11. tu, to je bila jedna generacija koja je sasvim to drugačije sve shvatala i koja je, mislim, to je neuporedivo. Evo, veruj mi, to je. Pogotovo oni kao prva generacija. Oni. I ostaće uvek kao prvi i to će tako biti doživotno. I kako se spomenu Zvezde Granda, znači se kad je to krenulo, audicije 2003. takmičenje 2004. ko je bio tu i to je tako, to je jednostavno... Svi to pominju i dan danas. Ma naravno, nema tu. Kaže, vaša generacija nekako bila najupečatljivija, najzapamćenija. I vaš Estoro ste išli, nismo vas razdvajali. Sad ti ideš na svoje nastupe, Slavice, na svoje Tanja, svoje neke ste kao grupa godinu dana ili dve godine, koliko ste išli zajedno. Pa to je čudo bilo. Šta vam je Grand donao u životu? Vama dva. Meni, ja mogu slobodno da kažem da mi je sve donao. Ja sam došao iz Leskovca, ponovit ću, sa jednim koferčetom u Beograd. Živeo sam u prvo vreme kod brata. U Zemunu, u jednoj malo, bukvalno 40 kvadrata. Meni je život promenjen onog momenta kada sam prošao u Zvezdama Granda. U kom smislu? U svakom smislu. Ostvario sam sebe kao čoveka. Ostvario sam sebe time što sam kao pevača i ostvario sam sebe u smislu toga da sam sebi obezbedio egzistenciju i budućnost. Da sutra ne moram da prosim i da, ne znam, živim od penzije ili, ne znam, ulagao sam pametno. Ali Darko je jedan od naj... To moram ti kažem. Darko je jedan od najpametnijih koji je ulagao... Koliko imaš? 2-3 stana? 4? U nekretnine. Da ne pričam. U nekretnine ulagao i to je to. Dobro. Kako vi imate stanova? Ko? Vi? Nijedan. Na svoje ime možda nijedan. Čekaj. U Opatiji, Sale. Ko je to vi? Vi. Jel ti meni kažeš vi ili ti? Pa ja sam od početka na vi. Nisi. Jesam. Pa će na Bežanijskoj mjesto imati jedno. Vidim, dva sata sedim sa njom ovde, nisam ukapirao da ona meni govori. Da ona meni govori. Jesam, ja vas poštujem. Jedno 200 stanova na Bežanijskoj. A nije, dobro, pa to sad gradim. Dobro, pa da. Šalim se. Imam kuću u Beogradu, imam stan u Opatiji, to je to što. A volite te luksuzne automobile? Pa volim. To je uvek. Uvek ste volili. Da. Da i sledeće godine punim 70 godina, još 10 godina da vozim i zdravo žurim. A ne, što vam umre tad? Pa, kaki, Slavice, vidi, to je gotovo. To ti je, vidi, to je... Ta će tebe voziti. tako je, Darko moj. Dobro. Pa da, ali Sale, je li vam drago ovako kad ih vidite? Kako mi uspešne, nije drago. Uspešne, ovako evo, lepe, da, fine, kulturne, vidi, zvezde. Oni se meni isto nisu promenili. Evo ja Darka sad kad gledam ili Slavicu, sećam se Slavica u nekom džinsu, dolazi na mikrofon, bio onaj mikrofon jedan, nisu bile matrice, u kafani puno i dima. Nisi u falšu, odmah. Da, nema veze što je falšu. Čekaj, polako, ajde opet. Polako, da. Ili Darko kad je zapeo ono Harisa Džinovića. Ali ja sam odmah znao. Slavicu sam odmah znao. Gotovo, prolazi, Darko prolazi. Ali tada nije bilo mnogo, tada je bilo koliko? Svega možda koliko se bilo, 30-40 ukupno u takmičanju. Pa smo imali onu završnu audiciju u hotelu Jugoslavije. Tako je. Jel da? Tako je. Eto, to je to. Ali Sale, kako ste vi znali da će oni baš da budu ti koji će jednog dana postati imena? Kako? Kako vi to nanjušite? Ne, nismo mi to znali.
A kako procenite? To nisam znao, ni ja nije znao, ni Žika, ni Brenna, niko nije od nas znao. Nego kako smo krenuli Zvezde Granda i kako smo krenuli takmičenje i kad smo krenuli glasove, glasanje. Prvo nismo radili one mobilne telefone, nego samo fiksne telefone. Fiksne telefone su tada bili, da. Ja kad sam video na fiksnim telefonima dođe po 30, 40, 50 hiljada glasova, tad sam već video, to je jako teško ukucati ono, fiksni broj, pa 0-1, mislim, to je bilo. I onda kad su krenule ove SMS poruke i to odmah vidiš po porukama koliko je to narod gleda, koliko glasa, to odmah smo videli da je to pravi. A jeste imali potrebu da se dokazujete i da vas Saša voli, da mu se onako približite na jedan poseban način? Jeste imali tu potrebu? Ne, je li tako? Ali nije bilo potrebe, zaista, nije bilo potrebe. To je tako bilo sve organik, to je tako sve išlo prirodno. Ja se čak nisam teo, ja sad kad vratim ovaj film, to možda Saša i ne zna, ja nisam ni želao da se prijavim na Zvezde Grande. Mama me prijavila i mama mi je sipala benzin u auto da odemo iz Leskovca u Niš na audiciju. I ja sam došao na audiciju, uzeo onaj broj i rekao mami, ja sam neki tamo 300 i neki broj. Ja kažem, aj ti budi tu, ja idem da se šetam kroz podzemlji onaj prolaz u Pobedinoj u Nišu. I dolazim, sad sećam toga, ulazim u jedan butik, gledam neku somotsku jaknu i pitam ovu, rekao, prodavačicu koliko je ova jakna, ona kaže toliko, toliko. Ja rekao, da li da je kupim i zvoni mi telefon. Kaže mama, požuri, prozivaju te, sad ćeš ti za, ne znam, sledeći si. I ja sad ono kao, rekao, vidi, moram da žurim, rekao, na audiciji sam ovdje. Na kakvoj audiciji? Kaže, ma ništa me ne pita, rekao, mama me naterala, rekao, idem u Zvezde Granda. Kaže, pa idi bre slobodno, kaže, možda ti ova jakna donese sreću. I ja ne kupim jaknu, izađem i prava sa audicija i prođem. Prođem na audiciji i vratim se i kupim jaknu. I kažem, ti si mi bila talična. Ja sam prošao. Da li je moj, tada je bilo mnogo prijavljenih. 17.000 je bilo. Tada je bilo u Nišu, tipa ne znam, možda 800 kandidata, 900, 1000. Pa možda 1000. Ali hoću ti kažem da je bilo, puno sam gradova radio, 20 i nešto gradova, bilo je 17.000 ukupno kandidata i sad od tih 17.000 treba odabrati njih 30 i nešto. 32 smo bili, da. Slavice, ovako kada pogledaš ceo svoj život, karijeru, sve, šta kažeš ti? Grand je tu koji mi je dao sve i dao mi je šansu. I na meni je bilo da se dokažem. Grand je futbal. Koji je futbal, bre? Nogomet. Nogomet? Nogomet. Nemam ja ništa s nogometom. Pa imala si. Pa imala sam i s Grandom. Tako je, Sale, samo pucaj. Ajde, ja gledam. Dobro. Moram samo da ti kažem da je Slavica je u punom jeku svoje karijere se udala i prestala da peva. Da li ste joj to zamerili? Ne, nisam, zato što je to, vidi. Ja sam srećan, moje je bilo da ih napravim, da budu popularni, da im napravim karijeru, da im napravim albume, pesme i sve ono. A dalje njihov život, to je stvarno njihova stvar. I meni je drago, evo, kad čujem da neko Zvezde Granda se ženi, udaje, dobio dete, kupio auto, kupio stan, lokal, to je sve divno. Ja sam bila hrabra, pa sam to uradila. S ove tačke gledišta, ajde, to je jedino dobro što imam dete, ali mislim da sam jako puno propustila što sam baš u tom momentu otišla sa Bene. Ma ti si bila, već dostigla si potpuno jedan nivo. Ja tvrdim da Slavica dobro udala se, ali da je nastavila svoju karijeru, ma kako je Slavicina cena bi bila astronomska. Biće, Sale. Da, pa dobro. 1500. Slavica je imala top cenu u to vreme. Njoj je samo falilo da nastavi dalje i da snima. Ili imala već puno hitova. Znaš, velika je stvar kad ti izađeš na scenu. Od koga treba da se naplatim ja sada što sam to dao bivše? Normalno. Normalno, da. S obzirom na to da je Uskrs, vreme je da se i mi kucnemo. Jel može? Može. Evo, da berite vi onako jaje koje želite. Sad ćemo da vidimo i Zeka gde je, da je i on sa nama. Dođi, Gile. Ovaj Darko je nezgodan. Sećam se jednom za Uskrs, sam se s njim kucao. Ti se toga ne sjećam. Jao. Kako sam ja. Izgubili ste na prvu. Ajde, Darko.
Ne možeš tako? Kako? Da, moraš pica. Ne možeš ukrivo. Pa kako ukrivo? Pa lepo. Hoću ovako. Nacentrir, ajde. Ajde. Aha. A ti nisi ukrivo se. Evo, za kraj, Darko. Darko. Ajde. Revanš, moramo revanš. Evo, da beri još jedno. Ajde. Ajde. Još jednom. Stavi tu slobodu. E, ali Zeka je hit. Zeka je. Gile, gile. Gile. Koji dobar. A, izgubio sam. Pa redi da ja pobedim, stvarno. Svaka ti čast. Evo, ja vama poklanjam jaje. Je li ovo drveno jaje? Ne. Nije drveno jaje. Ajmo, evo da probamo. Evo, stavi ovde. Nego, Sale, ajmo vi i ja jednom. Evo, ja ću da deberem neku. Baš me živo zanima ko će da pobedi, ko će više tekstova da napiše. Evo, našao sam jaje. Ajde. Sad ću da te razbijem kao bugarsku skupštinu, vidi. Ajde. A vidi kako je stisla, gledaj. Da. Jao. Daj drugu. Sad ja. Ajde. Tak, tačno sam na... E, šteta. Poznao sam je po mirisu kose, tako? Da, da, poznao sam po mirisu kose. Da, da. Ovo mi je jedno od najlepših iznenađenja koje ste mi priredili. Jel' tako? Jeste. Odavno nisam bio u nekoj emisiji, sam gostovao i da sam video neka draga lica, ovako kao što sam video Slavicu. A baš sam ga zvala pre jedno 7 dana. Jeste, jeste. Mnogo mi je drago. Sale, mnogo mi je drago i što ste se otvorili, što ste nam ispričali nešto o čemu niste do sada govorili. Sad je negde pola, 10, ne znam tačno koliko je sati, ali znam da smo krenuli... U 8. Juče smo krenuli. Da ti traje. Ali dobro, i vama dvoma mnogo hvala na tome što ste odmah pristali, što ste ipak trebalo i oni da se organizuju. Jeste. I ipak praznike. Tako je, da. I nije uopšte, iako imala i zdravstveni problem, odmah je pristala i to sa zadovoljstvom. Da. Kako se sad osjećaš, Slavice? I Darko isto odmah sve. Na prvu? Na prvu. A glas ti je? Ne, za debljanje imam glasni žica. Znaš ono što svaki izvođač ima? Nemam polipe. A samo za debljanje? Za debljanje i onda... To će prođe to. Poštedu, imam glasa, ne sam da pričam, da pevam, a ja pričam. E, pa tako. Tako da, još jednom, mnogo hvala. Hvala i tebi, Ljiljo. Divna si što si nas pozvala. I čast mi je što sam ovde došla zbog Saleta. Sad ću nešto da vam kažem. Ajde, kažete. Vidite kako sad na televiziji Kurir. Pričamo sa Ljiljom Stanišić, koja inače... Da se ribala. Da, i sad pazim, Vidi kako lepo pričamo, sve divno, kulturno. Za 7 dana izađe tekst gde Ljilja... Vidi, ošljamari i mene, i tebe, i danas. To se zavisi od vas. Vi ja budite dobri, ja neću. Mi smo uvek dobri, nego vi uvek nađete nešto da napišete. Vidi, i onda napišu, ja vidim, nije istina. E, onda, pazi. Onda ovi čitaoci i gledaoci, oni to slušaju i onda čitaju. Pa to onda vidi, prođe kroz portal. Pa onda ovi čekaju demant, onda šta ćeš, moraš da daš demant. Ne, to nisu moji tekstovi. Ja samo odgovaram za tekstove ispod kojih piše moje ime i prezime. Samo za te tekstove odgovaram. Za drugo, stvarno, ne mogu da odgovaram u tuđime. Ne sam školovala. Tako, nisam se školovala. U svakom slučaju, evo još jednom gledaocima da... Tako je. Ljilja je, inače, moram i to da kažem. Ljilja je, sećaš se kad sam kupio prvi stan preko Ćire, ono, u Mirjevu. Mirjevu. Da. Ljilja je prva... Pazi, prvi stan kad je kupio. Da. Ali da ne kažemo drugi, treći, četvrti. Hvala Bogu, daj Bože. Ljilja je prvi novinar koji je ušao, kročio u moj stan. Sećaš toga? Sećam se, naravno. Stvarno. Tako je. I o Slavici sam sve lepe tekstove pisala. Nijednu... A ja tebe uopšte ne znam. Do pre 6-7 meseci nešto, neki skandal je bio vezan za tebe, jel? Za mene? Da, uvek je ti skandali, šta da radi? I onda sam saznala... Da, nešto je bilo. S nekim si se porokala. Pa, dobro, to je na dnevnom nivou. Ali kad si me nazvala, ti si tako prijatno zvučala. A ja i jesam prijatna. Ne znam šta je problem i u drugim ljudima. Što pričaš, to neće ići u emisiju 100%. Ovo, ako ne pustiš ovo... Evo, puštam se. Garantovano, bolim... Sale, sve što si me... Da kažem... Ne, ono što sam ja pričao, to znam već, ali sad ovo što je rekla skandal oko tebe... Ne, sve ide. Sve ide. Ništa ne seča. Sve ide ovako. Tako? Hristos Vaskrse. Hristos Vaskrse, tako je. Sve vam najlepše želim. Sale, hvala još jednom vama dvoma. Mnogo hvala. A vi, poštovani gledalci, budite sa nama i sledeće nedelje o 20 časa. Prijetno i doviđenja. Jao!